Vaznesenje Isusa Hrista spada u pokretne praznike i uvek se proslavlja u četvrtak 40 dana nakon Vaskrsa. Kako će ove godine biti proslavljen Spasovdan u Knežici, o ovoj temi danas razgovaramo sa Filipom Živanovićem. Filipe, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, pozdrav gledaocima RTV Mlava. Čini se da je u poslednje vreme trend da tehnožurke zamenjuju nekadašnje seoske igranke. Pa kako će to biti proslavljena zavetina u Knežici? Da, tako je. Igranke su pre bile stalno za zavetinu, pa pošto je to jedno vreme prestalo, ja sam odlučio sa još par drugara iz sela koji su organizatori da svake godine održimo igranku. U stvari, malo moderniju, što omladina sada sluša tehno muziku i ovo je već treću godinu za redom postala tradicionalna već žurka. Iz godine u godinu bit će sve bolje i bolje. Gde će žurka biti organizovana u Knežici? Žurka će biti organizovana kao i svake godine u centru sela kod spomenika. U slučaju kiše bit će prebačeno u Dom kulture. Kakva su pravila ponašanja na žurci? Postoji li neki kodeks oblačenja? Pa evo, možemo nešto da kažemo više za žurku. Žurka se zove 3-in-1. Na ideju su mu došli moj drugar Darex, pozdrav ovim putem za njega, i ja, zato što je treća godina za redom. Biće tri vrste detalja na žurci. Potrebno je da svi budu obučeni u belom, ali nije obaveza, to je više zbog fazona. Onda bit će semafor party. Šta to znači? Da objasnimo šta znači. To je, kako da kažem, to je kao neka vrsta muvanja. Biće tri boje na žurci, nosit će se naočare ili narukvice. Crvene naočare ili narukvica znači će da je ta osoba zauzeta, žuta je da se priđe, da se vidi, i zelena to znači da je osoba slobodna. I CO2, naravno, to će biti dosta dima na žurci. Treća godina za redom, koliko shvatam, i tri DJ-a. Da, treća godina za redom i tri DJ-a, baš sama reč kaže treća godina, i zato sve ima po tri sponzora, tri vrste detalja na žurci i tri DJ-a. Hajmo prvo na DJ-eve, znači Milan Životić i Šetonja, koji je radio prvu godinu, znači prve godine je razvalio, druge godine Đole Gvozdić iz Požarevca, isto stvarno perfektan DJ koji redovno radi kod nas u klubu 64. I na zahtev publike ove godine smo ubacili Gorana Budimirovića, poznatije kao DJ Gošu. Sva trojica se dobro poznaju, dobro su uigrani, ozvučenje mi donose ljudi iz Ćuprije, dva dobra drugara, Marko i Dejan. Onda mogu bi da kažem nešto više o sponsorima. Biva taksi, koji sa njim možete brzo i bezbedno stići do žurke. Onda štamparija Hipotrade, koja je radila plakate, majice za organizatore i sve ostale stvari. I stolarija Dekor Tafa, koja je pripomogla novčano, tačnije to je moj otac. Naravno, napomenuo bih da na žurci će biti Sova City, naš poznati paparaco. Tako je. I najlepšu sliku na žurci nagradit ćemo nekim poklonom. Tehno žurka je humanitarnog karaktera. Da, tako je. Svaka žurka je humanitarnog karaktera. Ove godine još nismo odlučili kome će otići novac u humanitarne svrhe. Prošle godine je bio Matuš, on je pravio koktele. Ja sam hteo i ove godine isto da dođe on da pravi koktele, ali iz opravdanih razloga nije mogao. Tako da najverovatnije ću Ognjenu ponovo uplatiti na račun sve što se bude prikupilo. I kako to funkcioniše? Da li se naplaćuje ulazak na žurku ili ta narukvica, ili prosto svako da koliko može? Pa znate kako, to još nismo odlučili, ali stojaće jedna kutija i moći će svako da ubaci novac koliko može, ali evo, vi ste mi sad dali jednu sjajnu ideju, pa možda da naplaćamo te narukvice po 100 dinara, pa da to ode recimo u humanitarne svrhe. Naravno. I evo, jedno zanimljivo pitanje, spomenuo si ove divne DJ-eve i ti si isto u tom svetu. Pa šta znači posao jednog DJ-a u Srbiji? Pa da, ja sam isto DJ, samo ja sam organizator, pa onda malo mi je glupo da ja radim tu žurku, to su moji svi dobri drugari
i naravno zbog toga sam ih i pozvao. Pa znate kako, to je veoma specifično, dok radite i kad vidite da publika skače, ne znam kako da vam opišem, adrenalin me neki vas udara i jednostavno to je samo stvar osjećaja, ništa više. Koja je žurka na kojoj si radio, a na kojoj si se najbolje i proveo? Pa, pomenuo bih klub Rolex u Požarevcu, definitivno za vašar kada sam radio. Mm-hmm. Pozdrav za gazda Miloša ovom prilikom. Znači, definitivno, ne bih baš u detalje ulazio, ali definitivno ta žurka je najbolja. Znači, zanimljiv je posao DJ-a. Jeste, jako, jako. Dosta ljudi se upoznaje kroz taj posao, dosta prijatelja, to je to. I koliko je potrebno da prođe vremena, da ti savladaš neke tehnike i da možeš samostalno na neku žurku da odeš? Evo malo da pojasnimo nekim našim najmlađim gledalcima koji bi možda krenuli tvojim stopama. Pa znate kako, pa to je sve stvar vežbanja. Znači ja sam, kad sam kupio prvi put miksetu, ja nisam silazio sa nje, bukvalno po 24 sata sam non stop i to je samo stvar vežbanja i osjećaja. Filipe, hvala ti puno na ovom gostovanju, svakako narednog četvrtka doći ćemo u Knežicu da ispratimo vašu humanitarnu tehnožurku. Da, naravno, pozivam vas ovim putem da dođete i samo bih napomenuo da ovu reklamu je radio Nikola Radovanović, poznati kao Joe Design, i za svaku reklamu možete da se obratite njemu na Instagramu.